Koliko smo samo puta čuli ili pak sami izgovorili da je neko vuk u jagnjećoj koži, da ima besne gliste, bube u glavi, pa čak i pundravce. A šta su to pundravci i zašto se za neko kaže da je crna ovca, da je crkveni miš ili pak pokondirana tikva, da hvata zijale, saznaćete iz jedne malo je reći zanimljive knjige pod nazivom Ne znam šta mi bi. Knjigu je objavila izdavačka kuća Mladinska knjiga, autor je Aleksandar Milajić, a ilustrovala je Bojana Dimitrovski. Aleksandar i ja smo se prvi put sreli pre 2,5 godine otprilike na kafi sa prijateljem i razgovor je pošao onako u pravcu toga ko šta radi i čime se bavi. I tokom prvog susreta smo razmenili informacije da on je pisac, ja sam ilustrator i da u tom trenutku imam slobodno vreme i tražim inspirativno štivo. I pri tom prvom susretu mi smo se već dogovorili da radimo knjigu. Trebao jedan espresso, jedna limunada i to je bilo to. A posle kad smo krenuli da sarađujemo, to je jako glatko išlo, smo se jako dobro razumeli. Mislim da u suštini da je jako bitnu ulogu igrala upravo ta činjenica da se Aleksandar i ja dobro razumemo kao autori. Imamo sličan smisao za humor i to je i doprinelo tome da mi možemo nekako lako da izvedemo to. Ja sam prepoznavala šta on hoće da kaže. I da, ima tu i bića, nisu to samo pojmovi, to nije samo njegov svet pretočen u reči, već ima i nekih stvari koje su pa svima poznate. Znate za pundravce, znate za besne gliste. To su jednostavno sve neka slatka, simpatična, mogu da budu za čiji bića, ali pojmovi su interpretirani na njegov način, njegovo tumačenje i ja sam to pokušala da ilustrujem najbolje što mogu. Ja sam znala koje su otprilike ograničenja za ilustraciju. Deca znaju mnogo više, prepoznaju mnogo više nego što mi njima dajemo, pravo i što verujemo da mogu. I onda mi nije bilo strah od toga da neke likove predstavim i ozbiljnije i malo teže i da se držim nekog malo mračnijeg kolorita. Ja se sećam kad sam ja bila mala, kad sam imala, ne znam, 6-7 godina, da sam već vrlo dobro znala neke stvari za koje danas ljudi tvrde da deca ne znaju. Tako da sam bila vođena tim nekim unutrašnjim osjećajem šta bi u stvari i ja volela da vidim. Kako bi ja sebi udovoljila dok to radim. I to je bilo to. Znači, nisam imala strategiju da se knjiga svima dopadne, niti da se ilustracije svima. Bilo je bitno da se dopadnu meni i da dobro oslikavaju tu ideju koja se provlači kroz tekste. Makar on bio i u 2 rečenice. Znači, ta esencija je morala da se vidi vizualno, da bude na papiru. Tu nije bilo mučenja, nego pročitam, aha, ovako, onako. Ako mi nešto nije jasno, ja se konsultujem s njim, pitam njega za njegovu ideju i onda to uobličimo kroz neke skice, onda je išla završna varijanta u akvarelu i jedno po jedno, to je trajalo 2 godine, ali to nije tako loše s obzirom na to da sve to vreme mi uopšte nismo kontaktirali nijednog izdavača, nego smo to radili kao eksperiment. Samo inicijativno, u slobodno vreme, nalazili smo se kad je ko stigo, kako je koja grupa ilustracije bila gotova, mi se nađemo, popričamo o tome još jednom. I tako, onda kad je sve bilo gotovo, kad sam završila i dizajn naslovne i unutrašnjost, taj prelom, onda smo odneli tekst u Mladinsku knjigu i oni su nam odmah otvorili vrata. I rekli su nam, može, super, kupujemo, potpisali smo ugovor i evo sada imate priliku da vidite to ovde, što me neće ni jako srećnom.